nemamo nikakve prekide, od 11 do 12 ćemo se družiti. Sa nama je dr. Miloš Jovanović, politikolog, političar, pravnik i univerzitetski predavač, predsjednik je Nove demokratske stranke Srbije i docent na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Ako nastavite ovako, koleginice... Dobar dan, doći će nam već 12 sati. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Ali zaista dobro nam došli. Volim što ste nasmijeni, što ste došli. Ovako, čini mi se, prepuni optimizma. Ovo je šala bilo. Da, da, koga inače nema, ne, ali sad ću vam reći, ja sam u kampanji, ste me učinili čast da me pozovete, dva puta sam bio i to mi je bilo značajno zato što me malo odmorilo od klasičnih političkih emisija i bilo jako prijatno. I kad ste me pozvali ovaj dan za juče, do duše, nisam mogao juče zbog obaveza akademijske, ali sam odmah rekao, vi ste ponudili danas, dakle, sredu i sa zadovoljstvom. Sam kod vas u studiju, najiskrenije vam to kažem. Jer nekako mogu i opuštenije i otvorenije razgovor može da ode na razne strane, bit će ozbiljnih tema. To su ozbiljne te priče, ozbiljne teme. Možda malčice u skafici, malo opuštenije, kako kažete, ali svakako da su veoma ozbiljne priče, veoma ozbiljne teme, o njima ćemo pričati. A moram da kažem nešto, osjećam se na prijateljskom terenu, što možda grešim, ali se tako osjećam. Jedan naš kolega kaže, ispravite me ako grešim. Da, ispravite me ako grešim. Pa neć ništa, ali u svakom slučaju dobrodošlica. Mi ne zovemo goste da bi smo pravili sa čekuše i da bi smo gledali da ga na bilo koji način devalviramo tu priču. Čak nas neki put, čak nas neki put ovako, ne mogu da kažem, baš možda prejaka reč, zaboli kada vidimo nepravdu i želimo da ispravimo to. Ako je moguće. Ako je ikako moguće, a mislim da je u ovom slučaju itekako moguće, jer imali smo priliku, baš smo vam sad to i pričali pre neki dan, da se vidimo na jednoj drugoj televiziji. Mislimo da niste baš od našeg kolege bili po našem mišljenju i našim kriterijumima baš dobrodošli, ali ono što želimo sad u ovom trenutku, naravno, kao što smo već rekli, pričat ćemo i o Kosovu i Metohiji, pričat ćemo i o Evropskoj uniji, pričat ćemo i o Ukrajini i o Rusiji, ali želim da počnemo upravo sa tim delom da pustimo onako kako jeste rečeno i iz vaših usta, dakle, nije interpretacija, nećemo mi da prepričavamo šta ste vi rekli, nego želimo da čujemo iz vaših usta šta je to rečeno i zašto ste u stvari vi napadnuti. Jel može tako? Može, naravno. Ajde, prilog broj 29. Sada poziva i elite ovog naroda i politički aktere u ovoj zemlji da se konačno ponašamo malo muški, ako mogu tako da se izrazim, i da se sa tom činjenicom suočimo. Što znači suočiti se sa tom činjenicom? Znači prekinuti taj ludi evropski put koji nas vodi pravo u zid. Jeste li izračunali kakve su posledice za ekonomiju koja u ovom trenutku dominantno sarađuje sa zemljama Evropske unije? To pretvaranje Srbije u jednu ogromnu prostitutku, gde se sve meri donacijama iz Evropske unije i ekonomskom saradnjom, počinje da se sramim i stidim na ta pitanja. Ja ne znam da li više ima smisla i obraza da takva pitanja postavimo, jer kako bih vam rekao, ja ne mislim da skoro 100.000 Srba na Kosovu i Metohiji, da Gračanica, da Dečani, da teritorijalno celovite stijene države, pa reći ću bez ikakve patetike da Kivot i Mošti jednog svetog kralja Stefana Dečanskog imaju cenu. Dakle, mislim da je to pogrešno pitanje, kao što niko vas ne pita za koliko novca biste spavali sa svima nama, jer bi to bilo krajnje uvredljivo pitanje ispod svakog nivoa i niko ne postavlja takve pitanje jer to se kosi sa čašću. Molim vas da ne plašimo više naše građane sa tim da će padati sekire i da će biti najezda skakavaca ako kažemo i tražimo da se redefinišu naši odnosi. Hoćemo saradnju, nećemo članstvo. Šta je tu uvredljivo bilo? Šta je tu uvredljivo? Zašto ste sad vi stavljeni na stub onaj srama da vi mrzite žene, da ste vi onakvi prema ženama? Evo, ja sam Žensko. Kog nivoje intelekt bilo koga od njih koji to sada tumače na način kako je nemoguće? Ja stvarno mislim da je slab, bez šale. Ja se nisam nešto mnogo... Nije me to dotaklo. Ono što mi iznerviralo delimično nije čak ni hajka. Politička u redu, u političkom ste životu, političke protivnike imate i kad kažete nešto ozbiljno, kao što sam ja rekao, ja sam vratno prvi put
na političkoj sceni tako jasno rekao, i to ih je strašno zagolicalo i zabolelo, da je evropski put Srbije u suprotnosti sa našim najvitalnijim nacionalnim interesima. I pritom to nije vrednostni stav. I to sam rekao, to nije moj vrednostni stav ili Voje Mihajlovića iz POKS-a. To je činjenica. Jer nam traže da priznamo secesiju Kosova? Traže. Jasno i glasno. Šolc je to rekao, Verhelje je to rekao pre tri nedelje. To piše on dokumentu, to rekao Ivica Dačić, da dokument francusko-nemačke koji evropski počiva na ideji nezavisnog Kosova i da je neprihvatljiv zbog toga. Dakle, jasno kao dan. Ako je to tako, znači naš evropski put ili ti članstvo Evropskoj uniji moramo da platimo priznanjem secesije Kosova. E sad gledajte, osim da redefinišu nacionalne interese, oni ne smeju to da rade. Niko od njih, a niko od ovih koji me napadao zapravo nema dilemu da je Kosovo izgubljeno, oni se za Kosovo ne bore. Samo što nemaju hrabrosti to da kažu građanima, nego tako oni to nešto smandrljaju, Evropa nema alternativu, to izgubit ćemo mnogo novca ako siđemo s tog evropskog puta i tako dalje. Ali ako evo činjenica jeste, a Kosovo nije samo kategorija časti, istorije, tako i dostojanstva jednog naroda, nego i ustavna kategorija. Dakle, imate ustavnu kategoriju, pravnu, teritorijalnu celovitost, imate nešto što je političko opredjeljenje, deklarativno evropski put. Ako je to u suprotnosti, ako evropski put direktno se kosi s ovim ustavnom kategorijom i malo više od ustavne kategorije, onda jedini zaključak koji se nameće da je evropski put danas u suprotnosti sa našim najvitalnijim nacionalnim interesima. Oni to kada čuju. Ali pazite, to je, i zato je to bolno za njih, jer je konstatacija. Ponavljam, nije vrednostni sud. Nije, vrednostni sud bi bio ja sam, ne znam, volim ovo ili ne volim ono. Ne, ovo je prosto činjenično stanje. I to ih je užasno, ali užasno iznerviralo. E sad na to se doda, inače, da ne bude nedorečenosti. Nije uopšte slučajno što mene napadaju ljudi koji svi listom su za bezrezervno evropske integracije Srbije i koji svi listom, i to ja znam i privatno kad sam pričao s nekim od njih, smatruju da je Kosovo potpuno izgubljena stvar, da čak nije ni bitna stvar. Oni ne osjećaju ni Gračanicu, ni Dečane, niti se osjećaju sa Srbima dole, niti znaju, niti razmišljaju kako oni žive. Ja sam bio redovno, ići ću uskoro sada, za koji dan, naredne nedelje, na barikade sa svojim ljudima. Hoću vam kažem, prosto to je sudar dva sveta. To je sudar Jugoslovena, bivših Jugoslovena, sada Evropejaca, i sudar ljudi koji smatraju da srpstvo nešto znači, koji su ponosni na to što su pripadnici ove nacije i koji smatraju da imamo interese koje moramo da branimo i da postoje granice preko kojih se ne može preći. I pored toga imate još jedan fenomen koji ja znam sa Zapada. A to vam je sad ta totalitarna ideologija gde vi ne možete više ništa ni o čemu da kažete. Bilo je fascinantno. Da ih gledam kako oni za 180 stepeni izvrću ono što sam ja rekao. Znači, a pritom, e sad, o čemu se radi? Onda mi kažu, kad malo razgrnete, ali niko nije obrazložio zašto je tu uvreda. Pazite, niko apsolutno nije obrazložio, osim što je Brankica Janković, poverenica za ravnopravnost, koja inače nije htjela da se suoči sa mnom u ovoj emisiji, bio sam pozvan sa njom, ja sam odmah prihvatio, ona je odbila. Toliko o njihovoj časti, poštenju, doslednosti i tako dalje. Znači, niko nije obrazložio, samo ona rekla u toj svojoj dosta bednoj i bezobraznoj izjavi da ja to ne bih uradio da je muškarac postavio pitanje. Pa ja to ne bih uradio da je muškarac postavio pitanje, zato što bi bilo besmisleno muškarcu, ja bih našao neku drugu metaforu za muškarca. Jer ovo je besmisleno. Zašto? Zato što zaista se događa da se žene vređaju po toj osnovi. Tako imate je primjer Olivere Jovićević. Od koga oni beže, znate, kad daju primjer Bratislava Gašića, koji je zaista napravio seksističku šalu. Odvratnu, ja to ne bi mi palo na pamet. Znate, 100 puta sam bio na konferencijama za štampu da žena klekne. Verite mi da mi na pamet ne bi palo ono što je Bratislav Gašić rekao. Jedna više nego neslana, dakle, seksistička šala. Platio je za to. Ali gledajte, oni daju taj primjer, a imate, znači, nije on teo nikog da uvredi, ali napravio prosto šalu koja je deplasirana, zaista degutantno. Ali oni neće daju taj primjer. Odnosno, oni daju taj primjer, neće daju primjer klasične uvrede koju je doživjela Olivera Jovićević. Gde se, gde direktno, ali pazite, nije aluzija, direktno se povezala Olivera Jovićević sa prostitutkom i rekla je ta emisija postoji, rečeno je da ta emisija postoji, Olivera Jovićević, da ona ne bi morala da radi za 150 evra na sat na poziv. Ali da će PSG, pošto je Sergij Trifunović to rekao, legalizovati prostituciju, pa će onda se mnoge redakcije biti ostavljene pravim novinarima. Znači, ne možete direktnu seksističku i mizoginu uvredu. E tada taj deo javnosti, deo elite zapravo i deo mreža, odnosno elite. Čak su na mrežama podržali tu izjavu. Zašto vam ovo govorim? Zbog dve stvari. Prvo, vidi se da je čista politička hajka, a drugo, metafora stoji zato što se to u stvarnosti događa. Ja kažem, to je nedopustivo i to najiskrenije, mislim,
u životu, kako bih vam rekao, u životu ne da nisam uvredio žensku, nego mi nije palo na pamet. I znate, meni je smešno kad oni misle da mogu belo da pretvore tako lako u crno. Pa toliko studentkinja i studenata prošlo kroz moje vežbe. Toliko koleginica na fakultetu imam. Dve sestre, ja sam rastao sa ženama, majku i dve sestre, pobogu ljudi. Imam koleginice u stranci, koleginice na fakultetu. Znači, kako bih vam rekao, ne možete nešto što ne postoji baš tako lako da izmislite. I obit će im se o glavu, što je najsmešnije. Kao bumerang će im se vratiti dosta bedna kampanja. I ono što mene ne zabolelo, što mi isto iznerviralo. Ne hajk. Nisu našli za shodno da me pozovu u bilo koju emisiju. Ja sam rekao gospodinu Božiću isti dan, popodne mi nešto slao poruku, Igor Božić je direktor ili šta, ali već glavni urednik N1. Spreman sam da dođem u bilo koju vašu emisiju, da pojasnim svoje stavove, nikakav problem nemam. Nisu pozvali ni u jednu. Gospođa Brankica Janković nije htjela da dođe u emisiju na jednoj drugoj televiziji. Hoću da vam kažem, to lepljenje etiketa kod mene ne prolazi. Dobila je samo izvinjenje s pravom gospođa Kovačević, jer kad sam preslušao, inače se ne bi se ne izvinio uopšte. Ja sam spremio odgovor Brankici Jovano Janković, poverenici, nešto kasno, to je neki petak uveče, malo sam bio na vezi s ljudima s Kosova, gledao istovremeno fudbal, znači onako, i u jedan ujutru, poslali su mi taj link, u jedan ujutru otvorim konačno taj link sa RTS-a, izjava poverenice za ravnopravnost. Užasna izjava. Mislim, uvredljiva za mene. Ja počnem da pišem odgovor da tražim njeno izvinjenje, zaista, najiskrenije. Da rekao, ja da poslušam još neki argument da nađem, i kad sam poslušao ovu izjavu, shvatim da je trebalo da dodam par reči. Dakle, ne zbog što ono što sam rekao, nego da je trebalo da dodam par reči da čisto da ne ostavim ni milimetar kvadratni prostora, a ostavio sam, delovalo je direktnije nego što je trebalo Mini Kovačević, da se zapita, ne da se nađe uvređen, nego da se zapita da li sam ja možda baš nju hteo da omalovažim, što nisam. Znači, ostavio sam, treba da zaboravite kontekst, vi ste pustili ceo kontekst, potpuno jasno. Znači, treba da ostavite ceo kontekst po strani i da ostane 5 mm kvadratnih da se ona možda zapita. Znači, ja sam ostavio tih 5 mm. Treba da kažem, zamislite kada bi vama ili bilo kojoj drugoj ženi neko postavio pitanje. Mislim, bilo je jasno potpuno i samo sam se zbog toga izvinio i zbog toga zaista zaslužio izvinjenje. Nisam smeo da dozvolim ni 5 mm kvadratnih prostora da se ona eventualno zapita, ali ništa više od toga. Onda su oni poludili što ja nisam se posuo pepelom i što nisam, kako se nekad u komunizmu, izvršio samo kritiku javno. Ljudi, ne dam na sebe, ne dam da me optužujete za nešto što nisam. I ono što je gore, ne dam da nam suzbijete slobodu govora do te mere da ne možemo da pravimo ni metafore koje su, nažalost, potpuno opravdane. I one suštinski nemaju veze sa ženama, imaju veze s Kosovom i Metohijom. Izvinjam se na grubom izrazu. Opet ću ponoviti izraz kurvati se. Izvinjam se i gledalcima i vama. Ovaj narativ koji oni već par meseci unazad propagiraju. Ja sam bio u emisiji, bio neki mlad kolega iz nekog udruženja, odnosno Think Tank, kako on kaže, dakle, neko udruženje građana proevropsko koje se, eto, bavi analizama i tako dalje. I odmah krene ta priča, kažem, ljudi, traže od nas da priznamo secesiju. Suštinski, traže od nas da prodamo Kosovo. A on počne da mi priča o benefitima, kako oni vole da kažu, o koristima koje mi imamo, ekonomskim. I ovo je bilo pitanje ekonomske koristi za ekonomiju. Vrlo jasno pitanje. Meni se diže ovo malo kose na glavi. Pritom, to Evropska unija također radi. Aleksandar Vučić je, kad je pričao o onom planu u francusko-nemačkom, sada evropskom je rekao šta on znači. Da priznamo secesiju, zauzvrat ćemo dobiti ubrzan put ka članstvu i finansijske koristi, dakle pojačane finansije. Znači, oni nas tretiraju kao prostitutke. Ali ajde što oni nas ne poštuju, nego što imate deo elite, ne građani, Srbi su tu mnogo zdravi, deo novinara, deo političke scene koja taj narativ ponavlja. Ljudi, mene to vređa, ja sam se setio, više neću, jer će ovo biti kao zloupotreba. Pominjao sam Radoša Cerović, ja tog čoveka ne poznajem. Radoš Cerović je bio vojnik 63. padobranske brigade, nebitno vojnik, srpski vojnik. 98. 28. jula je poginuo na Kosovu u borbama sa šiptarskim teroristima. Četvoro tada ljudi je poginulo, Goran Ostojić, oficir, legenda 63. padobranske brigade, Stančetić, Dušanić i kao vojnik, su bili podoficir i kao vojnik Radoš Cerović. Dečko imao 19 godina. Ja tog dečka ne znam, prvi put mi je o njemu pričao, ja sam služio tek 2003. Sale Stanković, moj starešina, a tada je bio vojnik na odsluženju vojnog roka. On je došao u drugoj borbenoj grupi koja je zamenjala tu borbenu grupu koja je upala u tu zasedu koja se borila i koja je izgubila četvoricu ljudi. Ja sam upoznao oca tog Radoša Cerovića u dva navrata jer on svake godine dolazi na dan brigade.
Nemate čoveku šta kažete. Malo pre smo pričali, znate, kad ide smrt po redu, koliko god tragična, roditelji kad nam odlaze, mislim, ne daj Bože, ali to, ali u redu je. Ja sam otac dva sina. Ne bih poželao ni najgorem neprijatelju ovog naroda da izgubi dete. Tako, pazite, tako. Nikome na svetu ne bih poželao tako nešto. Sad mene su upoznali s njim, ovaj otac Radoša Crveća. Prosto nemate šta mu kažete. Upoznate se i njegovi, znači ovaj moj Sale Stanković, njegovi ratni drugovi klasići idu svake godine 28. jula na grob tom momku koji je poginuo za ovu državu. I sad ja se pitam, kad krene tako razgovor u nekom studiju, a već ja sam drugi, treći, četvrti put konfrontiran tako kao ovo pitanje što je bilo u takvim situacijama, gde zapravo ljudi pričaju, pritom nemaju hrabrosti, Čeda Jovanović je moralna gromada za sve njih, da kažu šta Evropa traži od nas, to oćuta, potpuno je jasno, i onda vam kažu, pa dobro, nije to baš tako, ali nema veze da je tako, ali a šta gubimo ako siđemo sa tog evropskog puta? Pa onda kažu koliko su nam novca dali, pa investicije. Ja se pitam, ljudi, imate li stida i srama? Jel se nekada zapitate? Jel nekada barem pomislite na roditelje svih tih naših poginulih policajaca i vojnika? Pa zamislite da sam, pa ne daj Bože, ne mogu da zamislim da sam ja taj otac i da gledam 22 godine nakon toga ili tri još malo, kako neki Srbi najopuštenije pričaju o tome da ipak zbog para treba da se odreknemo Kosova i Metohije. Ljudi, pa ja ne znam da li bi to izdržao, da bi uzeo pušku i pobio bi sve te ljude. Hoću vam kažem, u nekom trenutku takva uvreda, znači, obesmišljavate smrt i pogibiju tih ljudi koji su heroji, koji su herojski poginuli, a onda mi tim pitanjima zapravo ih pravimo glupanima koji su poginuli jer su budale. To znači, kad mi vi kažete koliko para gubimo ako siđemo sa evropskog puta, znajući da ako ostanemo na evropskom putu, gubimo Kosovo i voljno ćemo ga predati, vi obesmišljavate smrt tih ljudi, od heroja pravite budaletine. Pa da sam ja roditelj, ne da bih bio uvređen, nego kad bih ga sreo na ulici, ne znam šta bi se desilo. E, vidite, taj ljudski moment, oni uopšte nemaju u sebi. I oni pričaju o uvredama. Pa ljudi, bre, vi niste osposobljeni da pričate uvredama jer časti, dostojanstva i ponosa nemate. I ne dozvoljam i nikada neću više dozvoljavati da se u studiju, pa na ovakvo pitanje, pričamo najnormalnije. Kao ja sada pričam svoju priču, ne pričam svoju priču. Ne, reći ću, to je kurvarluk. Pravite od Srbije, ovo što sam rekao, pravite od Srbije prostitutku u tim pitanjima. Ja ne dozvoljam da ovaj narod bude smatran za narod koji prodaje sebe za nekakve kredite ili za strane investicije. Ako smo toliko nisko pali, gospodo, ne zaslužujemo da postojimo. To je moj stav. Ne mora niko da se složi s mojim stavom, ali to je moj stav i neću nikome dati da mi oduzme slobodu da taj stav izrazim i da upotrebljavam metafore koje smatram prigodnim. Nemate prigodniju metaforu od te. I kao što ona, kao žensko, olako postavlja to pitanje, a ja je vraćam kontrapitanjem, zamislite da vas neko pita, da sam rekao kao što vas, a to vas nije ona, nego bilo koga. Niko ne pita koliko košta vaša čast i vaš ponos. I to mi moram da prijavim, sad sam se, bio sam raspoložen i relativno veseo, sad sam se neki način ne uzbudio, ali iznervirao, niste vi, mislim, zato što su to toliko krupne teme i toliko je bezčasno da mi tako olako postavimo pitanje, a šta gubimo ako siđemo sa evropskog puta? Pa gubimo Kosovo i Metohiju, ako ostanemo na evropskom putu. I kada to znate, ovo drugo pitanje je izlišno, ljudi. Osim ako smo se pretvorili u jednu džinovsku prostitutku. Ali onda, nemam problem ni sa tim. Pritom, da i to razjasnim. Nemam problem čak ni sa prostitucijom. Imate žene često nevoljno, ali poneki i voljno. I one su čestitije od ovakvog pitanja. 1000 puta moralnije. Od ovakvog pitanja, ovakvog narativa koje se nameće. Dakle, ovo je samo bila metafora za žene koje bi se uvredile, kao što se Olja Vićević uvredila, zbog nečega što se zaista događa i što je sramotno. I baš zato što je sramotno, nemojte da ovo smatrate mnogo manje sramotnim kada se čitavu zemlju i čitav jedan narod pretvarate u pitanje novca. Meni je to, ljudi, nepojmljivo, ali hoću da vam kažem sledeće. Ako budemo se tako ponašali, ako smo toliko moralno pali kao narod, verujte da ćemo nestati i bit ću okrutan, zaslužit ćemo da nestanemo. Ja svoje sinove vas pitam da znaju ko su Hrvati, da znaju šta je Kosovo. Pa zovu se Dušan i Lazar, po Bogu. Mislim da sam dao te imena, nemam ih u porodici. Moj dede je bio Risto, otac Branimir, pradeda Milorad, pa Čukun deda Risto i tako dalje. To imena koje u porodici Jovanovića nisu bila. Lazar zbog Lazara,
Kneza Lazara, Dušan zbog cara Dušana. I sad im radim freske kod Colića, Časlava Colića, on je kopista freskog slikarstva, jedan od najvećih kopista freskog slikarstva, da urade iz Lesnova cara Dušana i da urade iz Ravanice rekonstrukciju Kneza Lazara, da moji sinovi, koji su relativno mali, 9 i 12 godina, da imaju, da znaju ko su, šta su, iz kakvog naroda potiču. Bogu hvala. Pa bitno mi je to. Bogu hvala. Bitno Neko želi da se javi u program. Dobar dan, izvolite. Halo, odakle zovete? Iz Karlovaca, Sremski. Da vas čujemo. Podržavam apsolutno stavove vašeg gosta. I mislim da je naša sreća što Albanci da prihvate Briselski sporazum, jer je on izuzetno loš za našu državu. Sve smo predali. Naša država je trebala da krene u pregovore sa nekoliko stvari koje moraju ostati na nivou države. Granica, carina, valuta, eventualno još neka stvar i tako dalje. A oni unutra, pokrajine, mogu da se organizuju kako njima odgovara. U ovome slučaju mene zabrinjava stav Srpske pravoslavne crkve. Samo analizirajte za 10 godina ko je dobio orden Svetog Save. Molim vas, najlošiji. Najlošiji Srbi su dobili orden Svetog Save. Ima čak mišljenja u narodu da bi trebalo raspisati tender i prodati Srpsku pravoslavnu crkvu. Sramota kako se crkva ponaša. Ne idu dole. Ne može niko dole otići. Molim komentar vašega gosta. Dobit ćete ga. Hvala na zjavljanju. U svakom slučaju, ja samo da mi ne pobegne misao apropo naših heroja koji su poginuli i časno uložili ono najvrednije, to je život. Nažalost, oni nemaju drugu šansu. Nema. Oni nemaju drugu šansu. Oni ne mogu sada. Ne može sada te kažeš, sorry, izvini, dečko, ajde sad ti ponovo malo živi iz početka, pa odluči da li to vredno toga što si ti uradio. Oni nemaju drugu šansu i zato to više ne može da se drugačije shvati. Ne možemo da im i tu neku sad šansu posthumno ljudi, oduzimamo da ide, budu časni ide, i časno poštovani. I da ih posthumno vređamo još. E, još i to. Je, i to pa, ali ti ljudi koji takav, mi ne volim tu reći narativ, ali takav govor i takva pitanja postavljaju, kao što je bilo tada prilikom te konferencije za štampu, koji inače smatruju potpuno legitimnim pitanjima, to da znate. Je tako? Za njih sve je to potpuno legitimno pitanje. Oni uopšte ne vide i to je ono gde se ja počinjem, ne da ludim, ali neću više da dozvoljavam, uopšte ne shvataju kakve su implikacije, posljedice po časti i moral takvog jednog pitanja. Ja sam u jednoj emisiji rekao, pa će se ponovno da me napadnu, da evo, tada nisu. I to je momak mladi je bio iz tog nekog NGO centra, kako se već to naziva, nevladine organizacije. Pa sam rekao, ljudi, ako sve gledamo kroz kako vi kažete benefite, pa onda su i naši preci budale, svi smo mogli da se poturčimo u 15. 16. veku. Pa da, što bi pravili prvi srpski ustanak, što bi pravili bune pre toga, pa onda koje su izazvale seobe i prvu i drugu veliku seobu. Što bi smo mogli su svi da se poturče i da živimo lepo kao Turci, ali ne bismo samo bili više Srbi. Mislim, ako je u pitanju analiza, cost-benefit analiza, manje više svaka poturica napravila cost-benefit analizu. Ako ćemo tim modernim Hoću vam kažem, mislim, komplikovanija je ta stvar i mislim da je srpski narod i opstao zbog Kosovskog zaveta. Što se crkve tiče, imam princip da nikada, potpuno razumemo što je naš gledalac i vaš gledalac rekao, i čak to nekle mogu i da se složim, ali imam nekakav princip da crkvu zbog važnosti instituciji, vere i zbog koje smo isto opstali kao narod, prosto ne kritikujem ili izbegavam da kritikujem. I meni neke stvari nisu bile, moram da priznam, najjasnije. I meni se neke stvari volao bih da su drugačije rađene i ja bih volao da malo oštrije digne glas, ne samo za Kosovo i Metohiju, ma da je tu stav crkve jasan. Ja bih volao samo da je glasniji, da je oštrije, ali je jasan. I za neke društvene druga pitanja, mislim da trebaju da budu isto, postavit će se to pitanje istopolnih brakova i tako dalje, ti brakova za istopolne zajednice. Tu bih volao da budu prosto ono što crkva mora da bude. Dakle, da drži liniju odbrane. Znate, to koncil Vatikan II. Koji je uništio katoličanstvo, nije mi to nekakva ideja crkva. Znate, to je ona ideja da crkva mora da ide sa svojim vremenom. Pa ne mora ako je vreme Sodoma i Gomora. Ne mora ako je vreme dekadentno. Ne mora. Kao za... Znači, nek brani neke linije.
pa makar ostala jedina. Negde u nekom trenutku, mene, evo sad ne smijem to da kažem, ali, mislim, patrijarha Porfirija, naravno, patrijarh je i sva, svo poštovanje ide, ali meni kao i Srbinu, i ja mogu da kažem i verniku, a te bilo ono, da li bio rođen nekog gradija, mislim da je 202 u pitanju. Ne znam da ste isprtili, to ima par meseci. Yes. Onda je bilo svim naslovima lista, naslov svih novina i ne znam portala je bio playlista, dakle playlista Patrijarha Porfirija, gde su tu i party breakers i razne pop rock grupe, što je sve u redu. Znači, nema nikakav problem da Patrijarh ili bilo kod vladika sluša šta god sluša, da li je to bude klasika, biće, da. Da li je Wagner ili su party breakers ili sve pomalo, sve to u redu, ili samo pojanje crkveno. Ne mislim da Patrijarh mora to da kaže. Ne mislim da Patrijarh treba da pokaže da liči na vas i na mene. Jer ako liči na vas i na mene, onda mi ne treba kao patrijarh. Razumete, patrijarh je patrijarh Pavle. Patrijarh je skoro svetac. Ja tako ga doživljam i tako hoću da ga doživljam. Ne mora da se spušta i ne treba da se spušta na moj nivo. Ja mogu da kažem, slušam Party Breakers, Midnight Oil, Smice, nije bitno, Cecu, sve jedno, ono što slušam, a slušam svašta. Ja sam u tom smislu seljak, veseljak, sve mogu da, priču sam veseo. I svakaka muzika može me raspoloži. Ali Patrijarh mora da drži jednu distancu u tom smislu, da bude blizak narodu, ali ne tako što će reći da sluša istu muziku kao ja. Ne treba mi to. Recimo, to mi je onako nekako, jer figura patrijarha mora, ljudi, patrijarh je Srpske pravoslavne crkve, moje crkve, mora da bude iznad. Ne kažem ja da on nije, ali ti detalji, mislim, ne treba da se sviđa narodu na taj način i ne gradi se tako autoritet, ali nije bitno. Mislim, svaka čast, i Srpska pravoslavna crkva je ogromna institucija, ja čak mislim, ja sam od onih koji bi njen položaj ustavno-pravni možda definisao na bolje. Ona nema nikakav ustavno-pravni položaj u suštini. To je crkva većinskog broja građana u ovoj zemlji. Crkva u Srba, Srpska pravoslavna crkva ima dimenziju više od obične crkve. Ponavljam, zbog nje smo opstali. Suštinski smo tokom turske vladavine i ropstva zbog Srpske pravoslavne crkve, koja je negovala i Kosovski zavet, koja je kanonizovala sve naše vladare, svetorodna dinastija Nemanjića i tako dalje, koja je negovala ono tradiciju srednjovekovnu, zbog nje smo opstali. Da nije bilo SPC, verovatno ovaj narod odavno ne bi postojali, bar u obliku. Znači, izuzetno važna institucija i mislim da je vera danas kao možda jedino utočište, posljednje utočište duhovnosti, nekakve vertikale, nekakve transcendentnosti, da nije sve samo korist materijalna. Pritom, ja nemam ništa protiv novca, da vam kažem odmah to, nisam ja svetac. Crkveni ljudi, duhovni ljudi moraju da imaju tu nematerijalnu stranu. Ja ne moram ni vi, ni svako voli da ima dobru platu. Svako voli da može, ne znam sad ko šta voli, ja hoću da mogu da imam knjige, da mogu da dam i 50.000 dinara za komplet Milorada Ekmečića. I to mogu sebi da priuštim, nije baš jednostavno, malo to poremeti mesečni budžet, malo i više, ali sam neka srednja viša klasa, znači mogu to i na rate, eto, nije to ne znam kakav luksuz, ali to mi je bitno. Uzeo sam taj komplet Milorada Ekmečića, koji košta, pa neka cena sumanuta, 3-4.000 dinara je to košta. Nije, a sad ja 30.000 dinara je koštao taj komplet. Pa to je ogromna cifra. Ogromna cifra. To ne može svaki Srbin da priušti, svaki građanin ove zemlje. Prvo treba da zna ko je to. Dobro, to na stranu, ali to bilo šta od 30.000 dinara, pazite, to je ozbiljan izdatak. Ozbiljan. Ja mogu da priuštim, ozbiljan je izdatak i izdatak i za mene, ali eto, mogo sam. Znači, svi smo mi i ljudi koji vole sad neko manje ili neko više, ali vole eto da mogu. Znate, neko voli da ode u restoran, neko voli skupa kola, sad su to druge dimenzije, a i ne vozim se, to me ne zanima u životu. Ja bih volio da mogu neku sliku skuplju da kupim. Eto, mislim, svako ima nešto svoje, znači nemam ništa protiv i materijalnog komfora. Ali ne može sve da se svede samo na, nisu ljudi životinje, pa znate, nahranite kuće, pa ono mirno. Pa, ljudi su malo više od toga. I u tom domenu, a zapad se samo sveo na to, to da znate, zapad se samo sveo na to. I u tom smislu crkva kao posljednje možda, kažem, utočište nekakve baš to duhovnosti, vertikale koja nadilazi materijalni svet je isto važno. Isto važno. Tako da, puno poštovanje i treba taj položaj unaprediti. Sad kako se ponašaju naše vladike, većina dobro, sjajno, ja neke poznajem, neke i ne poznajem. Uvek imate, znate, i oni su ljudi. I oni mogu da budu grešni, kao i svi mi. Dobro, to treba uzeti kao tako, zbog toga, ne možete zbog toga da sada manje poštujete, ja nikad nisam volio to. Jo, vidi ove popove, pa dobro, ima sjajnih popova, ima sjajnih sveštenika, ima sjajnih vladika pravih.
kao što bi Patrijarh Pavle, kao što je, ne znam, Vladika Metodije. Svi su, mislim, ja mislim da je Patrijarh naš, mislim, sve je to dobro u redu. Sad može posle afiniteti ovakvi, onakvi, ali hoću vam kažem, treba negovati SPC, treba mu kazati puno poštovanje, ja bih to malo i medijski radio na tome. Bila Agape, recimo, dobra emisija na televiziji davno, i liturgiju treba prenositi na RTS-u 1, svaki ne prenosi se ona to i tamo, ali to nije to iz hrama. Imate tu redko, to stvari. Samo kad je Uskrs ili Božić. Jeste, nedeljna mislim da nije, ali treba to raditi redovno i prosto ne treba. I sad opet jednu jeres, pošto je sve, svi se stalno vređaju. Ljudi, pravoslavlje je dominantna vera srpskog naroda, ne kažem jedino. I ne treba da se stidimo toga, ja poštujem i muslimane, ja sam poreklom dobro ispriznan, ali jedna generacija otišla u Sjenicu, Čukundede, znači moj dede je rastao sa muslimanima, imao sjajna odnos, dakle nemam ništa protiv ni muslimana, ni jevreja, ni katolika, sve je to u redu, ali nemojte sad zbog tog političke korektnosti da stavimo sve u istu ravan. Ne, za Srbe pravoslavlje je naša crkva na prvom mestu i to prvo mesto treba da se vidi. Bez ustručavanja to kažem. Treba da se vidi i ustavno pravno i na svaki drugi način. Slušam vas i analiziram ono o čemu pričate. Dakle, ono što bi trebalo svakako da kažemo jeste jedna stvar, sad mi pada to na pamet. Pa kažu, nemoguće je namestiti izbor patrijarha. Tu je bio gospodin Dejan Lučić. A šta je kada gospodin Lučić? Pa evo, sad ću vam kaži, jednu reč je rekao. A frižider? Da, hladna, stara priča. Ja sam mislio da ne spadam u neku kategoriju glupih ljudi, ali mi to nikad nije palo na pamet. To je stara priča. Pa jeste, ali ja nisam znao tu priču. Kaže, pa, a frižider? Ja rekao, šta sad frižider? Pa kaže, Bože, neš. I onda sam shvatio. Dakle, sve je moguće na ovom svetu. Ne kažem daleko od toga. Da, ni da se radi, ni da treba da se radi. Ne, da bi sad neko ne prozove kao što bi nadrljali. Apostolski žeb je prosto... Nisam ja rekao, rekao Lučić, a on je to rekao javno, onda je rekao afrižider. I onda sad, kad kreneš da razmišljaš, dakle, sve je moguće. Živimo u nekom svetu gde je praktično... Sve je moguće, da. Sve je moguće. Evo kako je čovjek... Nisam ja ni tu sveta, da vam kažem. Sve što je u državnom interesu. Ja sam tu dosta veliki pobornik na to Rišeljevo, to je zapravo da Italijana došla u državni razlog. Kad je država u pitanju, ja sam spreman daleko da ide. I to vam najotvorenije kažem. Država je ljudi svetinja. Nema država ono što nas čini sigurnim i naše i što je garancija opstanka jednog naroda. I država jedina je pozvana da brani javno dobro i opšti interes. Jedino država. Svi imamo neke naše partikularne interese. Država tako treba da garantuje jednakost i bezbednost i pravosuđe, odnosno pravičnost, odnosno pravdoljubivost, ali zapravo pravičnost i pravdu i bezbednost i fizičku opstanak jednog naroda, javni interes i sutra bolji vazduh i školovanje za našu decu i, mislim, ljudi, država u tom smislu svetinja i sve što ide u interes države, a što je već smo nekoj... Znači, tu nisam svetac. Volim što ove reči... Makar bila je hladna kuglica i nas. Volim što ove reči dolaze upravo od vas, od nekoga koji je studirao u inostranstvu, koji ima mogućnost, ako se ne varam, i radili ste jedno vreme. Jesam na univerzitetu, da, ja sam pravo sa magistarski. Tako je, znači imali ste mogućnost da ostanete u inostranstvu, međutim, vi ste se vratili i govorite o svojoj državi na ovaj način. I sad radim što da ćete imati pare da kupite kopre dela bilo koga. Dakle, ajde sad, Ekmeđić, ok, ali sad zamisli nešto drugo što je još skuplje. Ali tamo ne biste imali taj problem, verovatno. Na nivou na kome radite ovdje. Nije, mi malo, ali sad ne znam, izvinjam se, vi ste... Ja sam navikla, kolega, da mi tako uleti po 16 terac. Da vam kažem nešto, mi malo idealizujemo, da, o povratku, vi ste u povratku zapravo. Tako je, tako. Malo idealizujemo tu, ja sam živao na zapadu, ima tamo sjajnih stvari, ima i mnogo loših stvari, jedna transformacija koja se desila u posljednjih 30-40 godina. Zašto, ja se izvinjam, zašto ovo kažem? Zato što obično mladi ljudi koji odu u inostranstvo, nekako smo svedoci u posljednje vreme, pričaju protiv svoje države, ne svi, daleko od toga. Tako da, ove vaše reči ovde su veoma dragocene. Dakle, vi ste se vratili prvo, kao drugo, borite se za ovu zemlju. Sad mi spočitavaju, imam francuski pasoš, ja sam to nikakva tajna, ja sam složio vojsku, žena mi je francuskinja tamo. Ja sam otišao u Francusku 84. godine, imao sam 8 godina.
Tad sam 4 godine ostao mandat, majka radila. Već i do osnovne škole sam tamo završio, pa sam 95. pošto sam znao jezik, bio u prilici da se vratim na studij. I stekao sam, što zbog vremena je prosto, kažem mi, žena je čista francuskinja, mislim, nema veze sa Srbijom. Nije naša koja radila tamo, jeli, nego prosto i došla ovde i ispratila me. Uzela prezima, ako to nije seksistički reći. Ne znam, čovjek ne zna šta sme da kaže. Jeste vi insistirali, ucenili? Pa nisam ucenila, ali moram priznam da Da sam hteo Jovanović. Ja mislim, jedna porodica, jedno prezime, mislim da je to logično. Ali, sad da nalazimo... Evo, još malo... Malo municije, da. I malo preuveličamo, odnosno malo ulepšavamo stvarnost. Pitate me za ovo. Ne bi bilo jednostavno izvući 200-300 evra? Pa imam kolege koji su ostali na univerzitetu, koji rade i koji nisu baš mega... koji nisu prezadovoljni svojim platama. Znate, nije tamo kad ste u nekoj službi državnoj, kad niste neki visoki funkcioner, nije to baš tamo sjajno, pogotovo u Parizu koji je prilično skup grad. Nije skup kao London i kao neki drugi New York i tako dalje, ali je skup grad i nije to da sada se preliva. Imam ja i dalje i prijatelja Francuza i čak i nekih naših. Borba je to. Pritom se i puno radi. Hoću vam kažem, mi nekako mislimo sada da je Evropska unija i sve će... Neće. Tako smo mislili 2000. godine. Dođe demokrata i sve će na bolje. Pa ljudi, borba je. Borba. A što se tiče povratka, sad mi recimo spočitavaju to. Čujem vam pasoš. E sad, a ja nikad nisam ni razmišljao da se ne vratim. Ja bih se vratio ranije da nisam imao tu mogućnost da ostanem da predajam, odnosno da držim vežbe 3 godine na Parizu, jedan Panteon Sorboni univerzitetu. Kad kažem, bilo mi nepojmljivo da ostanem, par novinara me tada pitalo, što ste se vratili? Možda smo to i ovde pričali. Sam rekao, ja ne zamišljam da mi grob bude bilo gde nego na mojoj zemlji. Ali ne mogu da vam objasnim to više od toga, dakle, iz stomaka. Prosto, znate, kad zamislite, ne znam da ste kad zamišljali, možda niko nije, možda samo to ja zamišljam, možda sam lud, ali, znate, zamislite sliku nadgrobnosti, mislim, doći ćemo dotle, nažalost, što kasnije je to bolje, ali prosto nećemo izbjeći to. Kada bih zamislio to u nekom, tamo nekom groblju, zamislite Parisko, pa ljudi, kao da nisam ni postojao. Prosto mi je to, kako da vam, nepojmljivo, nezamislivo. Znači, moram da počivam tamo gde sam rođen i iz zemlje iz koje sam potekao i čiji sam prosto, ja sam Srbin i počivaću na srpskoj zemlji. Ostanete recimo u nekom inostranstvu, moj slučaj je bio francuski, imate Kanada, imate Nemačka, Austrija, imate razne varijacije na temu. Neki su i u Rusiji, nije baš da nema nikoga. Još žena, a i da je Srpkinja, ali u ovom slučaju nije, deca vam se rode tamo, tamo idu u školu, dominantan jezik je jezik škole, te zemlje, upoznaju ljude, drugare, sutra devojke, ožene, pitaj Bogu, u Francuskom možete bilo koga, mislim, imam i francuskinja i raznih drugih, sve je to super, ja volim tu šarolikost, ali to je gotovo, to je jedna srpska porodica izgubljena za sva vremena. To je još jedna srpska porodica koja je izgubljena za sva vremena. Meni je to prosto bilo nepojmljivo. Ja sam, kad sam upoznao svoju suprugu, prvi put u kafiću, to 2000. godine, 1. septembar 2000. godine, sećate se? Sećam se, naravno. Sam odmah rekao, da, upoznali se, video je, svidela mi se, mislim, ja šta radiš to i to, ali vraćam se u svoju zemlju. Prvo veče je znala da se ja vraćam u svoju zemlju. Pa i on. Pa ne, dobro, tad još nije, na kraju je naravno posla za mnom, ali to je bilo 5-6 godina kasnije. Hoću da vam kažem, nikad ja to nisam krio nikome, pa ni njoj, to bilo potpuno, pazite, nisam nikad imao dilemu. Nisam imao promil dileme da kao, da li bi ostao, pa ne bi. Volim ja Francusku, sve je to u redu. Ovo je moja zemlja. I da joj ne treba pomoć, opet bih bio ovde. Zato što, kako, hoću, neću da se odrodim, neću da se moja deca odrode, neću da napravim stranci. Bravo, Miloš. Da nas je i 100.000 više, slušaj me 100.000, da nas je 100 miliona, a ne 6-7, pa ne bih to dozvolio. Svi smo mi onako malo čudesno, svaki Srbin koji je pretekao i linija poreča koja je pretekla je malo čudo po sebi. Hvala na toj još jednoj pobedi nad Francuskom. Pa nije čak i nad Francuskom, nego ovo je za nas. A nekako smo izgubili... Šalim se, ono, ne? Da, nekako smo izgubili... Stvarno smo izgubili samopouzdanje kao narod. To me stvari najviše nervira. Mi više ne pojmamo, je ta pitanja, šta ćemo bez Evropske unije? Pa sarađivat ćemo, po Bogu. A onda imate ono još luđe, kao, pa ti si za Rusiju, pa čak i nisam. Ne mislimo da niti možemo geopolitički da budemo u Rusiji, niti treba da budemo. Nikom ne pada na pamet da počistimo svoju kuću. Neverovatno mi je to, ljudi imaju ambicije lične.
i zdrave. Kad su zdrave, sve je u redu. Ja hoću postanem vanredni profesor, jednog dana redovni profesor. Imam ambiciju, recimo, da napišem ozbiljan udžbenik iz međunarodnih odnosa. Mm-hmm. Ne stižem, imam tu ambiciju. Imam ambiciju da lepo vaspitam svoje klince, da napravimo njih ljude. To su neke moje ambicije. Dobro. A svako ima neke lične ambicije. Neko ima ambicije da zaradi, ne znam, pare. Neko ima ambicije, sve je u redu. A onda kad dođemo do državnog nivoa i do naroda, do nacije, onda nekako svi postanemo potpuno neambiciozni. Ja imam ambiciju da Srbija bude svjetski prvak u fudbalu. Verujte mi da imam to. I verujte da bi država to mogla napravi projekat da bismo za 20-30 godina popravite stadione, uvedete regularnost, vraćate ljude, najbolje stručnjake stavljate, znači da počistimo tu fudbalsku polumafiju, da napred ako Hrvati mogu da stignu do finala. A stigli su pre 4 godine. Sad su u polufinalu. Treće polufinale imaju u Koku od 98. godine. Znači, za redom. U 24 godine imaju 3 polufinala, od toga su jednom ušli u finale. A što mislite da mi ne možemo? E, još su manje od nas. Smo mi nesposobni. 4 miliona ih. Smo mi nesposobni. E, ne priznajem da smo... mogli bismo da osvojimo. Meni je recimo to cilj. Pre neki dan pitao je Francusku, zamišljam, bilo finale ovo. Da. Tad mi što sam 98. bio tamo. Te generacije su se radovale 98. Pa su se radovale 2018. sada. Pa su imali finale 2006. čini mi se protiv Italijana. Pa koliko finala i po dve pobjede imaju i dva finala. A mi iz grupe nismo izašli. I žao mi je što oni da se raduju, a moj narod da se ne raduje. Jer na tome se radi. Znači, verujte mi, ako imate ambiciju, napravili bismo to. I sad, umjesto da tako razmišljate, tko iza Kosova? Jedna, bio sam u nekoj emisiji, pa mi neko kaže, Dragan Rakić, kaže, mi smo izgubili kapacitet da se borimo za Kosovo. Oslabili smo svoj kapacitet da se borimo za Kosovo. Tačna konstatacija. Ali moj zaključak je, hajde da ojačamo kapacitet. A ne zato što smo oslabili kapacitet, pa sad hajde da izgubimo Kosovo. Ne, logika je potpuno suprotna. Hajde da ojačamo kapacitet, pa ćemo ga odbraniti. Znate, kad imate malu platu, borite se za veću. Kad ne možete uraditi 2 zgiba, a morate, vežbaćete da uradite 5 zgibova, pa 10. Kako ću vam kažem, a nećete da odustanete u svom životu. A kad dođemo do Srbije i srpstva, onda nekako olako se to zapatilo, ne možemo ništa, mi se ni za šta ne pitamo, svi su jači od nas. Pa dobro, ako tako krenemo, onda mene samo zanima što tako u svojim životima se ne ponašate. Što tako neko kad te za svoj život ne mogu ništa, onda ću da, eto, da budem na nekom nivou koji mi inače ne zadovoljava. Ne, to što za sebe u svojim životima ličnim primenjujemo, ne vidim razloga da ne primenimo na život naše zemlje i naše države i naše nacije i našeg naroda. Ništa više. Ajde, pogledamo onda prilog broj 36. Juče ceo dan zovu, nema stranca koji nije pozvao. Kaže, strašna je greška i veliko je rušenje demokratije to što je Kurtijeva savjetnica i ona koja zastupa, ili neko ko zastupa njihove interese, a ne interese svoje zemlje i svoga naroda, čekala na administrativnom prelazu 2 sata. Zamislite te strašne torture ili ne znam ni ja čega sve. I onda shvatite u stvari da iza svega toga, da iza tih 0,1% ili 0,5% stoje oni. Da oni u stvari žele da Srbi budu takvi. Oni žele da Srbi i svi građani Srbije budu takvi koji će državu Srbiju da im daju na tacni. Nećemo vam dati državu Srbiju ni za šta na svetu. Ne sanjajte to, nikada je nećete dobiti. Država Srbija pripada njenim građanima, ovom narodu. I koš. I komentar, moramo da čujemo sad komentar na sve ovo. Kako vam se čini sada stav našeg predsjednika? Ja sam juče na jednoj drugoj televiziji u jednoj večernoj emisiji citirao Aleksandra Vučića i to ću sad stalno da radim. U dobrom smislu sam ga citirao. Ona njegova telefonska izjava, sećate se, pre par nedelja, rekao je, za mene je Kosovo i Metohija najveća srpska svetinja. Tako je. I nikad vam neću predati u ruke. Da, i to je rekao. I što se mene tiče, ja ću ga držati za te reči do kraja. Da li verujem, da li ne verujem, to je drugo pitanje. On je svakakve ideje imao, ja nisam siguran koliko on ima snažnu ideologiju. Da li ume dobro da pliva ovim okolnostima? Ume. Problem je što smo mi doterali cara do duvara, da se manevarski prostor se suzio, i to je recimo deo objašnjenja ove hajke koja je bila mini bedne hajke na mene, jer svi su sad svesni da smo tu na raskrsnici, sad bi ovi koji smatruju da Evropa nema alternativu bezrezervno išli tamo i onda osuđuju svakog onog koji kaže ljudi ne moramo, nemojte članstvo, gubimo ovo, ajmo saradnje. Ali tu smo, mi imamo, po mojoj proceni koja možda naravno da bude pogrešna, imamo od 6 mjeseci do godinu i po dana maksimum
da se konačno odredimo na toj raskrsnici. Drugim rečima, mislim da nam je isteklo vreme za kupovinu vremena, što je Vučić relativno solidno radio, mada smo i tu mnogo ustupaka dali u toj kupovini vremena i previše za moj ukus. Sada i da hoće da kupuje vreme, mislim da mu se više neće dati. I mislim da ulazimo, ja sam u tom smislu prilično nespokojan i zapravo zabrinut, ulazimo u jednu fazu gde su moguće i eskalacije, gde je moguće i puškaranje, sve ono što bi trebalo da uradimo sve da izbjegnemo, zaista. Jer rat je poslednja, da ne kažem najposlednja, jer je to nije pravilno, ali razumeli ste me, najposlednja je to, da se nepravilno izrazim, opcija. Nije da nije opcija, ali na kraju koju treba da uzmete u obzir. I to je čak i Aleksandar Vučić rekao, očuvat ćemo mir. I to više puta, pa da. Gotovo po svaku cenu. Nije rekao po svaku cenu. Jer nije ideja da očuvate mir, da izgubite Kosovo, pa sutra Račku, pa sever Srbije i kao super, mi smo očuvali mir, a smo izgubili državu. Mislim, nije to ideja. Ideja je da pokušamo da sačuvamo naše nacionalne interese, istovremeno i mir. Plašim se da je to sve teže. Tamo gde ima malo optimizma u sebi, konflikt, odnosno sukob, danas nikome ne odgovara. Ne samo što ne odgovara nama, ne odgovara ni Albancima, ali ono što je najvažnije, ne odgovara Zapadu. Konflikt, Zapad bi to jeftino, malo da nas pritisne, da mi malo ustuknemo, da se uplašimo i da on to završi posao. Kada bi malo pokazali zube, mislim, ali ne mogu da vam tvrdim, mislim da ne bi imali želju da idu ka nekoj većoj eskalaciji, jer njima sada konflikt ne treba. Njima treba da se reši to onako kako oni smatruju, a to je da mi priznamo secesiju Kosova, ali im to treba po minimalnoj ceni. Čim bismo mi malo digli ulog, a onda mislim da bi zastali, da mislim da je jedini način kupimo vremena da malo ovako oštrije nastupamo. I ja sam rekao muškije. I to su mi spočitali. Znate u kom smislu sam rekao muškije? U smislu agresivnije. Jer, nažalost ili na sreću, muškarci, to se zna i to je dokazano i rade, jedan su istraživanja, mislim, to je banalna stvar reći, jesu agresivniji. E sad, možda se žene uvrede što možda žele da budu podjednako agresivne kao i muškarci, što bi bila glupost. Inače, da vam kažem, nijedna se žena nije uvredila. Znate da sam ja, čak su me žene zvale. Kako su potpuno nebolosno. Pa nebolosno. Moja ideja je bila da vi danas dođete. Čula sam te šta si rekao. Potpuno se, pazi žene, potpuno se slažem s tobom. Najjeftinije, ali sad to nije bitno. Se vratimo na Kosovo, što je mnogo bitnije, Kosovo i Metohiju. Ovo, ovakva retorika mi se sviđa, mislim da je odgovorna. Ja sam i pohvalio letove naših helikoptera borbenih oko Jarinja onomad pre nekoliko meseci. Nisam ja donao tu odluku, ja sam opozicija, nemam tu moć. Aleksandar Vučić je tu naredbu izdao. I MIG-ovi 29 i Mi-35 borbeni jurišno-transportni helikopteri su tada preletali. To je dobro. Nije to, ja sad volim da se zvecka oružjem. Niko ne voli. Pa niko živi. Pa ljudi, više volim da sedim ovde pričam sa vama ili da čitam neku knjigu ili da budem sa decom, nego da sutra nosim pušku. Pa svako normalno će nam to reći. Pa niko, osim možda nekih psihopata, nije za to da se ubijamo i da rizikujemo da budemo ubijeni. Psihopata, to je dobro. To normalan čovjek ne može da misli. I ja sam rezervista. Dakle, kako bih vam rekao, ni meni nije sada ideja baš sad, ajmo sad u rat, super, idemo u rat. Pa mislim, nisam klinac i nisam budala da mislim da je to sjajno. Ali, kažem, to je izvinjam se na pogrešnom izrazu, najposlednija opcija, ali je opcija. Mislim da nam je to što više jedini put, ne rat, nego da pokažemo da smo spremni na sve u odbrani naših interesa, da je to jedini put možda da sačuvamo mir, a da ne ustuknemo ponovo, da ponovo ne damo još neki ustupak. Jer sad sledeći ustupak ili sledeća dva je kraj balade. Jer oni nama direktno traže otvoreno da priznamo secesiju. Najotvorenije, to pišu i to pričaju ljudi. I tu mislim da smo došli do krajnjih granica naše tolerancije i mogućnosti za kupovinu vremena. Vidjet ćemo šta će raditi Aleksandar Vučić. Imaće punu podršku, to evo javno kažem, a nije prvi put, punu podršku za sve što ide u pravcu politike kosovske koja više neće počivati na ustupcima, nego koja će počivati na odbrani nacionalnog interesa. Kraja tome nema. Sve smo dali što su tražili i ništa se nije dogodilo. Samo su tražili više, više, više. I to ćemo do Beogradskog pašaluka. Možemo li da prokomentarišemo u par rečenica samo gest Bocan Harčenka, sam pravilno nagledom, što je izašao sa ovog baš skupa SPS-a. Upravo to, dakle, šta se dogodilo sa njim? On je reagovao onako kako je trebalo, verovatno da reagovao u datom trenutku, svakom učast na tome. Šta se desilo sa Dačićem? Pa ja ne znam to, ja nisam bio tamo, mislim. Jer očigledno je... Cipras je, dakle, imao neku izjavu. Imao je Cipras tu izjavu koju je... To je, mislim, bilo snimljeno, ali on je bio lično tu, fizički je bio tu Cipras ili je bila na video? Ne, na video. Koliko sam je razumao, bila je snimljena poruka. Snimljena poruka da je on, naravno... Prokomentarisao Ukrajinu, tako je.
Ja sad ne znam da li su ljudi i kolegi iz Socijalističke partije Srbije bili u prilici, verujem da jesu, da vide tu poruku. E pa ja sad to upravo želim da pitam. Pa ne znam. Da li su videli pa si, ili bila pustili, nisu dobro ili nisu dobro videli ili nisu, ja recimo tako nešto ne bih pustio. Dačić je u pitanju pa mi je posebno zanimljivo to pošto znamo da njegove sklonosti. Da, morate da pitate ono nekog, ja nemam te informacije insajderske, morate da pitate nekog iz SPS-a. Ja mislim da je to bilo neukusno, osim ako je previd, onda je previd, Bože moj. Onda ide izvinjenje. Ako su znali šta je sadržina poruke, a istovremeno zovu ambasadora Ruske federacije kojim se odazove i dođe. Šta ga zovu onda? Pazite, recimo na 30 godina novog DSS-a nije došao u redu. Došao je predstavnik Ruske ambasade, doduše nije došao sam Boca Karčenko. Naravno, mi smo opozicija ovoj vlasti, to ipak menja i kod stranih ambasadora, odnosno kod stranih diplomata menja perspektivu. Ali ako ste znali da će doći, a znali ste šta je izjava gospodina Ciprasa, malo je neelegantno bilo, a što se tiče gospodina Karčenka, meni je žao što mi ponekad ne reagujemo malo oštrije kada smo u sličnim situacijama. Znate kako Marokanci reaguju za Zapadnu Saharu? Mediji ljudi ne daju da se pisne o tome da Zapadna Sahara bi možda trebalo da ima neku autonomiju ili nezavisnost ili tako dalje. Isto kao Kiprani sa Turskom republikom Severnog Kipra, isto kao Izraelici kad su u pitanju teritorije koje oni zovu okupiranim, a suštinski jesu okupirane. Hoću vam kažem, niko tu ne da na sebe, mi smo tu malo popustili, meni je samo žao što taj deo elite ne shvata deo elite, mislim i na novinare i na političare, deo njih, da takvim popuštanjem neće ostati kamen na kamenu od naše zemlje, od našeg naroda, a privde slavnog naroda. Ljudi, nismo mi, mislim, nemate puno naroda sa ovako slavnom istorijom, sa voliko borbe, voliko krvlju prolivene i tako dalje za slobodu. Mi nismo dobili državu na papiru i na potpisi. Nikad nam nije poklonio. Niko, baš niko. I ne da nam nije poklonio, nego su nas od 1888. gde su ostavili Sandžak, Rašku između Crne Gore i Srbije namero, s namerom, baš zbog toga. Pa izlazna, mi smo država koja nema izlaz na more. Jedna od retkih, nemate puno država u svetu, možda ima nekih 40-ak država od skoro 200 koja nema izlaz na more. Pored tolike vode. U Evropi smo Mađari, mi ne znam da li ima što su dobro Švajcarci. Tri, četiri države, pet, možda od 35, 40 država. Hoću vam kažem, ajde, sve to pitanje borbe. I ne udostajamo. Sljedeći put kad budete došli, pričamo o tome da li ima šanse da mi izađemo na more. I na koje? Gde? Pa ne smijem, ja imam svoj stav i imam svoj mi od načrtanija nemamo ozbiljan nacionalni program. Morat ćemo da ga sastavimo. Moramo da vidimo na koje more. Šalim se ja naravno malo, ali se ne šalim kad kažem da smo spremili... Atlantik! Sve ovo što vidite su prilozi i pokrivalice kad ste vi u pitanju predviđene za današnje druženje. Nismo stigli... Doći ću! 10%! Ajde ovako, trebalo bi da odem na Kosovo nekih narednih dana, nije bitno tačno kada. Ako ste zainteresovani, kad se vratim... Vrlo rado. Da porazgovaramo sa situacijom. I te kako. Vrlo rado. Hvala vam. Hvala vama puno na pozivu. Hvala i vama što ste se i danas družili sa nama. Do sutra, svako dobro.